I pozdrav svima ljudi, moj ime je Dejan i ja vam sam klipu kao što vidite, danas igramo Bok Bok Battles. Bok Bok Battle i The Bridges su moje dve omiljene igre na Mineplexu, a bukvalno ove igre snijem samo jedno mesečno. Znači, prošli Bok Bok Battles video je bio pre mesec dana, tako da pokušat ću malo češće da snijem ove dve igre, jer iskreno ja baš dosta uživam u njima, samo sekundi isključio malo zvuk, čini mi se da je ovo previše glasno bilo, tako da sada možemo da počnemo. Znači, ako ne znate o čemu se radi, mislim da ne bi trebalo više da govorim o čemu se radi o ovim mini igrama na Bok Bok Battles, zašto ste verovatno svi već naučili kako ovo funkcioniše. Ok, znači, bilo je potrebno samo da udarimo, čini mi se, 10 blokova, da, kao što ovdje dole vidite, skor 10, uspjeli smo, tako da, ja sam završio ovaj minigame i sada bi trebali da pređemo na drugi. Ne znam tačno šta bi bio drugi game po redu, vidjet ćemo. Inače, također, moj glas je malo čudniji, zato što sam bukvalno ustao pre par minuta, tako da izvinjavam se na mom malo čudnijem glasu nego inače. Anvil Dance, ovo je definitivno najgore igra ovdje, ako se pitate zašto, sada ćete vidjeti, znači, kada dođe drugi wave ovih Anvila, počne da baguje igra i Anvil vas ubije čak i ako ne padne pored vas. Tako da to je malo čudno, ali eto, ja se nadam da neću izgubiti život ovdje. Ja se nadam, okej, uspjeli smo, nice, kao što vidite sa strane imam 5 života još uvijek, znači, aha, učinilo mi se kao da imam najviše, ne, ima još 3 igrača sa 5, tačnije 4 igrača sa 5 života, tako da, hajde ja da uzem ovako brzo neki item ovdje. Šta treba da uzemo, valjda diamond, čini mi se, jel diamond treba da se uzme? Da, trebalo bi diamond da uzmemo, ali, čekaj, jel moguće da nema diamonda u chestu? Da, ladno, nema diamonda u chestu, okej, šta se desilo? Okej, trebali smo da uzemo diamond, ali bukvalno nije bio nigde diamond u chestu. Fuck. Chicken shooting, treba da pogodimo 4 ili 6, sad nisam pročitao, čini mi se 6 ovih chickena, što je mali problem jer ne možete da gađate, samo sekunda, ne možete da gađate ove male chickene, nego morate ove velike, oh shit, 2, 3, 4, a nisam pogodio četvrtog, omg, gde je ovaj, možemo njega, da li možemo, please, gde su, what, bukvalno ih nema, okej, what, šta se dešava, 4, 5, 6, please, 6-og, jesam pogodio 6-og, a, okej, uspio sam. Jednostavno, nemoguće da izgubite život, a sada je to totalno drugačije. I čini mi se da sada, da, ovdje iznad, to sam vidio u prošloj epizodi Bok Bok Battlesa, sada iznad krava vidite koju ste milkovali. Neki od vas su pisali komentarima da je to i pre bilo, ali ja se baš ne sjećam da je bilo pre ovako iznad da piše already milk. Rito je vas, to je malo loše, tako da ja ću pokušati da gurnem što više ljudi dole, jedan manje. Ajde ovog drugog da gurnemo, oh shit, pa ne, sada ima nas manje nego plavih. Čini mi se da nas ima mnogo manje nego plavih. A, ne, omg, ovo je bilo jako blizu. Oh shit, ovdje je fora da ne držite shift previše, jer ako držite shift možete da izgubite lakše život, tako da ostali smo samo ja i ovaj lik, omg, uspio sam. Ovo je bilo baš blizu, okej. I kao što vidite, gore tamo imate oni kao line, to znači kada će se završiti ova mini igra, tako da hajde, Dex, izdrži samo još par sekundi, znači moram da izdržim još ovih par sekundi da ne izgubim život. Čini mi se da će ostati još uvek onda na prvom mjestu na listi sa strane. Tako da, please, još 2-3 sekunde. A, ne. Ok, mislim da ćemo uspjeti, ljudi. Mislim da nema šanse da izgubimo ovo. Ok, challenge timer has ran out. Uspjeli smo. Sada sam ja tagovan, što je super. Ne da mi uzmeš zelenu vunu. Ne da mi uzmeš zelenu vunu, vrati mi nazad. Zašto ne mogu da mu uzmem? Ok, uzeo sam od ovog lika. Samo treba da pazite na tajmer. Kada dođe onaj tajmer, morate da uzmete od nekog. A, ok, moramo da uzmemo od ovog lika. I uspeo sam. OMG. Ne znam kako sam uspeo, ali nekako smo došli do kraja još bloks. Ovo je dosta rizična igra. Ima 3 wave-a, tako da moramo da pazimo. Oh shit. Fuck, svi su izgubili život. Osim jednog lika. Da li je moguće? Ok, još uvijek smo prvi na listi sa 3 života, tako da moramo biti mnogo oprezni što se tiče ovog. Uključit ću F5, mislim da će mi to pomoći da... A, what? Znači, 100% sam siguran da me nije udario wave. 100% sam... Ok, fuck, nema veze. Neću da rageujem. Nećemo da rageujemo, ljudi. Imam 2 života i 3 lika pored mene još imaju 2 života, tako da to je loše i ne možemo da znamo ko će da pobedi. Ali mi ćemo da dođemo ovde gde je ovaj chicken, oh shit, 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 beži odavde. Imam 4 života, ljudi. Ovo je loše. Ovo je mnogo loše. A, fuck, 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 i da li ću da umrem? Neću umreti još uvek. A, imam još 3 života. Ovo je loše. Ovo je mnogo loše, ljudi. A, fuck, gde ćemo da odemo? Gde? Uspio sam. Omg, ne mogu da verujem. Ja sam sada prvi. Imam jedini 2 života. Ostali imaju
po jedan život. Sada ako ja izgubim, svi ćemo imati jedan život i bit će onako žešći intenz, zato što ne znamo ko će pobediti. Ovdje je fora da držite desni klik sve vrijeme i čim vidite minecart, da kliknete ovako desni klik, gdje se nalazi... uspio sam! OMG, uspio sam, ostali smo Marix i ja 1-1. Okej, ovo je loše, šta je ovo? Red, green, light. Ne, ovo je jako loše kada ste 1-1. Nema šanse. Okej, ako uzmem ovaj game, ovo će biti jako dobro. Ali šanse su jako male da pobedim ovo. Freeze. Ne, OMG, krenuo sam malo, ali sam stao konačno. Tako da, freeze, okej. Please da ga vratim malo. Marix, idi unazad malo. Hoću da pobedim ovo. Freeze. OMG. I da li ću uspjeti? Uspio sam! OMG! Okej ljudi, uspio sam, uzeli smo prvo mjesto. Okej, odlično. Znači, uspio sam da uzem prvo mjesto. Mislio sam neću uspjeti, ali ne znam kako sam uspio. Ovo je bilo jednostavno, nevjerovatno. Svaka čast Marixu. I ljudi, evo nas u drugom gejmu. O ne, ovaj prvi minigame će biti nevjerovatno težak. Ako ne znate o čemu se radi, ova igra se baš rijetko stavlja na BokBok Battlesu. Treba da dođete do kraja. Znači, morate da prvi odete gore, što je bukvalno nemoguće. Znači, morate da imate ogromne sreće da vam se desi da dođete prvi do gore. Meni se par puta desilo, ali bio sam baš ono nevjerovatno srećan kada mi se to desilo. Tako da sada me je neko gurnuo već od početka. I mislim da neće uspjeti ovo, zato što neki ljudi baš ne žele da dođu ovdje. I da li će uspjeti? Da li će uspjeti da dođem do gore? Čini mi se kao da hoću. Ne, fuck, neko je došao pre mene. Ne, gurnuli smo skroz do dole. Ovo je loše, ljudi. Ja sam imao nevjerovatne šanse da dođem do gore, ali me je neko gurnuo i pao sam skroz do dole, tako da to je bio žešći rip. Ok, idemo dalje. Block Lovers. Ovo ste već vidjeli u prošlom minigameu. Treba samo da se gađamo blokovima i da ostanemo na platformi. Ovo će da bude dug game, zato što nas je baš puno ovdje i velika je platforma i male su šanse da neko od nas padne. Tako da ćemo vjerovatno čekati da se završi ovaj kao minigame timer. Okej, timer se uskoro završava, nisam siguran tačno koliko će dugo da traje ovo. Drugi game koji će se vjerovatno brže završiti jeste ovaj farmer, znači treba samo da uzemo što više krava ovdje. Hajde, još jedna, čini mi se da treba. Valjda ću uspjeti, nisam bio tu od početka gamea, tako da mislim da ću uspjeti da završim ovo. I Farmer Joe će biti tu. Okej, uspjeli smo, nice. Imam osjećaj kao da sam završio u posljednjem trenutku, tako da idemo sada na Arrow Rampage. Mislim da je ovo ono gdje treba da gađamo pod, da, to je to. Ovo je malo loša mini igra i uspjeli smo upravo da uništimo jednog lika, ne znam da ste primetili ili pao je kada sam ja razbio onaj donji deo. Hajde da uništimo ovog ovdje, da ćemo uspjeti, oh shit, ne, moram da izađemo odavde. Uspio sam, okej. Ovdje je najbolje da odete na centar, ali sada je centar uništen, tako da nećemo ići još uvek na centar. E vidi, ovaj lik se tu baš je odlučio da stoji na jednom mestu, ali to baš nije dobra taktika. Mislim da ću ja sada samo da bežim, neću previše da gledam da uništim nekog, nego ćemo samo da bežimo od ovih velikih rupa odavde. Valjda će uspjeti. O, uspjeli smo, nice. Deadly TNT je igra koja mi se baš u stvari ne sviđa. Znači, treba da odete što dalje od ovih TNT-eva, svih bace na početku u sredini, tako da ovdje moramo da budemo baš oprezni. Ne samo da previše držimo shift, niti previše da držimo space. Okej, uspio sam nekako, ne znam ja kako sam uspio, ali uspio sam. Ne znam koliko ljudi izgubilo život, ali ja sam uspio da preživim. Ne znam da ste vidjeli na tabu, samo je par njih ostalo sa svojim životom, tako da uspjeli smo ovo da završimo. Ja sam ponovo prvi na listi, ali tek je početak minigamea, tako da imamo šanse da čak padnemo i na posljednji, možda da izgubim sve živote. Pick a side. Ovo je najgora stvar, bukvalno. Znači, morate da izaberete tačno na kojoj će strani biti manje igrača, što je jednostavno nemoguće. Ja ću samo da ostanem ovdje i da, naravno, izgubio sam život kao i vjerovatno svi ovdje. A ne, nisu svi izgubili, učinilo mi se. Inače, ovdje 90% igrača izgubi život. To je onako provjereno. Tako da, idemo sada na Kangaroo Jump. Ovo je dosta lak minigame ako dođete samo do ivice i skačete ovako ovdje. Ups, za malo da padnem dole u void. Da se ovo desilo, baš bi bilo loše. Ne znam da li uopšte možete da padnete u void. Vjerovatno ne možete. Ali ako možete, 100% su neke male šanse. Ako ste najveći nesrećnik, može to da vam se desi. Tako da ja ću samo da odem što više mogu, to je to. Da li možemo još više? Pao sam sada mnogo dole. I uspio sam challenge, odlično. Ovdje samo treba da se popnete što više, da ste iznad ostalih igrača i ostaćete sa svojim životom. Ovo je dosta lak minigame, samo treba da pančujemo 5 piga, 3, 4, 3, 4 i još jedan, gdje je još jedan? Okej, 5, to je to, uspio sam, OMG. Ne znam da li je neko izgubio život ovdje, vjerojatno nije. Prvi smo ponovo, 3 života imamo. Znači, mislim da imamo šanse da pobedimo ovo kao i prošli game. Možda neću biti prvi,
ali nekako mislim da ima šanse da uzimo u prvih tri igrača, tako da hajde mi da odemo što dalje od ovih TNT. Jedan život mi je ostao, nemoguće, znači nemoguće da mi je ostao jedan život, izgubio sam, fuck. Ok, treba sada da iskopamo diamond blok, da li ima ovdje negdje u mojoj blizini neki diamond blok, ovdje nigde nema. Tako da moram bolje da gledam. Diamond block, evo ga, to je to, uspio sam. Omega, za malo. Ovo je bilo baš za malo. Šta sada treba da uradimo? Ovo je bio onaj prošli Diamond Hunt. Treba da nađemo diamond u prošlom minigame-u, nisam uspio da ga nađem. Sada ćemo pokušati, valjda će uspjeti. Ne znam da li treba da se nađe or ili... nisam uspio. Odlično! svi imamo po jedan život, znači ko sada ovo pobedi, to je to. Taj će da uzme ovaj minigame, ali reverse tag je mnogo teška mini igra. Znači treba da gledate na timing i u posljednjoj sekundi da uzmete zelenu vunu. Tako da, ne, fuck, jako je loše kada ste vi prvi u zelenu, kada ste vi tagovani. Tako da ja sada neću ništa da radim. Sačekat ću neka oni pokušavaju da uzmu vunu od ovog lika. Neka se oni slobodno menjaju, ja ću samo da uzmem u posljednjoj sekundi i da pobedim ovaj minigame. Znači, ovo je bukvalno najbolji način da, hajde ja da uzmem, sada neka on uzme od mene, to je to, uzmi slobodno od mene, nice, i samo ću ja uzeti u posljednjoj sekundi od njega i to, ne, ona se zeznuo, omg, ovaj lik je najveći troller kog sam ja do sada video. On se setio da ako skoči dole, niko neće moći da uzme ovaj reverse tag i uspio je na taj način da pobedi. Svaka čast za ovog lika, ja se ovog nikad ne bi setio, omg. Tako da ljudi, to je bilo to od ovog klipa, ja se nadam da su živjeli, ako jeste obavezno ostavite like. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi Bok Bok Battlesa, kao što sam rekao, pokušat ću češće da snimam ovo za što vam se to baš sviđa. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!